Danas imamo, kako se to zove, Buncek, jel? Buncek, danas tam je Sveta Lucija. Sveta Lucija. Da, i danas se malo su bolji ručak spremili. Aha. Da. Znači svim Lucijama, svim Lucijama sretan imendan. Sretan imendan, tako. I od mene isto. Tako je. Znači, kruh s motizerima, krofnice, čupavci, da. Naša kombinirana salata, da. Juha. E, domaćine! Dobar dan. Bio sam u Gospiću, znaš. Jesi? Da. Jesi močio noge? Nisam. Što ću močit noge kad imam ove svoje cipelice, ne promočio. Baziš ti svađe u vodu. Pa... A, dobro, danas sam više bio po kancelarijama i tako. Aha. Malo kulturnije. Da. Znači, juhica malo fino, lagano s paprom. Aj, reci, hoćemo pobijediti. Hoćemo. Ja sam sanjala. Sanjala, evo? Da. A ovo, pa, ali se snovi baš ne ostvare svaki put. Evo, vidiš, čim je to palo, znači da će past gol. Da. Znači, prvi gol pada. Ja sam sanjala. Za Hrvatsku, naravno. Znači, pobjedit ćemo. Da. Ja ću vam sad reći svima. 3-2. Evo. Ja ću biti, neka bude 3-2 će biti. Ja sad... Najprije ćemo mi dobiti prvi gol, pa će oni, pa ćemo da. Mi i pa će ići, oni. Ići kući. Da. Ne idemo, ne idemo kući. Ne, ja sam sanjala da ćemo pobjediti. Da. 3-2. Koliko bude, samo da pobjedu. I mi navijamo za oca, ja ranije ručak napravila pa da moramo je, čekati. Je, vidim da. Da, e, da. To je u 8, evo. 8, da. Tako da ćemo navijati za ona. Da, da. Vidit ćemo. I puno pozdrava našem prijatelju. Da. U Sloveniji, ozdravljenje. Da. Da vam Bog pomogne i tako. Eto, pridružujemo se željama. Sad ćemo stisniti pauzu pa ćemo nastaviti. Salatica. Krumpirići. Krumpirići. Eto, sad ćemo mi to lijepo sve satrati, lijepo ćemo pojesti, pomesti, počistiti i to vam je to. Domaćine za kraj nešto, misa od dana. Jel, koliki je minus bio? U Gospiću minus 7 su rekli, no ovdje, a kod nas vlada koliko je bilo? A bilo je minus 7, minus 6. Minus 7, dobro.